Dobrodošli i u ovaj novi video. Dakle, vidjeli ste sigurno i sam naslov od one faze da nemam dovoljno za sve, pa da dođemo do onoga imam za sve dovoljno ili svega ima dovoljno. Jako sam inspirisana za ovu temu zato što sam pitanje dobila na mom predavanju sada u subotu 6. oktobra i još uvek ne mogu da opišem kako sam se osjećala na ovom predavanju, toliko toga sam ispričala i dodatno van svih onih tema. Ne mogu da opišem koliko ste vi ljudi u stvari divni i još jednom da vam se ovdje zahvalim za ono što sam ja zajedno sa vama proživjela na tom predavanju. Bilo je sjajnih pitanja. Ovo pitanje, pošto mi je osoba postavila pitanje, je vezano za to kako da promeni svoju finansijsku situaciju. Tipa čula je negdje da može koristiti afirmaciju, bilo koju afirmaciju vezano za to da ju dolaze neki prihodi ili da se, dakle, apsolutno mijenja njena financijska situacija i kao da li se to može promijeniti afirmacijom i kaže da joj je preveliki prag, preveliki joj je jaz od toga da, jer ja sam uzela ovaj primjer da joj kažem, preveliki jaz je od toga da nema dovoljno za sve, do imam za sve dovoljno. Postoji toliko toga što bih vam ja ovdje pojasnila. Ono što sam ja rekla njoj sada ću vam ovdje preneti i još nešto što ću nadograditi da vam stoji ovdje u videu zato što verujem da će svima vama služiti. Ko možda nije ranije poslušao moja videa u mislima o ključnoj namjeri, a zatim poslije toga se naravno iz toga proizilazi i vaše ključno djelo, jer vaše misli naravno pokreću i sama vaša djela, tako se djela i stvaraju. Ali dok ne usaglasite misli, a i tu sam playlistu odradila za vas na kanalu, dok ne usaglasite misli, džaba vam je ovdje bilo kakva akcija, jer ta akcija vas, ako su misli destruktivne, poražavajuće, i ta sama akcija će biti odraz toga. A tek kad usaglasite svoje misli, tada akcija bude neverovatna, bilo koja koju preduzimate. Dakle, da li ona može da promeni svoju financijsku situaciju samo što će izgovoriti nekakvu afirmaciju? I onda sam se ja setila prvo, sam joj rekla evo kako se menja ako želiš da promeniš afirmacijom recimo. Ti osjećaš sada da nemaš dovoljno za sve. Nemaš dovoljno za sve, možda nemaš dovoljno prihoda. Ovo nemam dovoljno za sve, to je virus uma koji smo mi pokupili u tokom odrastanja. Neko se oslobodio tog virusa, neko je na putu da ga se oslobođa, a neko je jako i dalje u tom virusu uma. To nije ništa loše, nego nam upravo pokazuje šta možemo da menjamo u svom životu i kako može da nam bude mnogo, mnogo bolje. I onda se to odrazi da nemate nema dovoljno ni ljubavi, nema dovoljno ni posla, nema dovoljno kvalitetnih odnosa, nema dovoljno prihoda. Nema dovoljno, ja tu podrazumijem cjelokupnost. Ali ajde da se sada fokusiramo na to neko, te neke financije, te neke naše prihode. Ok, ja sam rekla ovako, ti osjećaš sada, dakle imaš prvo prvobitnu misao, nemam za sve dovoljno. Nemam za sve dovoljno. Ok, kako se menja? Koja afirmacija poništava tu, nemam za sve dovoljno? Jednostavno je, imam dovoljno za sve. Imam dovoljno za sve. Imam za sve dovoljno. Sad kad biste vi uočili kako ja ovo osjećam, ali to neće osjetiti svako. To neće osjetiti svako i zato je važno da se osjeti kod osobe šta ona u stvari osjeća. To ćete malo vi sa sobom poraditi. I onda sam ja njoj dala upravo što vam želim pojasniti. Dakle, ako ti je preveliki prag da poveruješ u to da ima za sve dovoljno, da je sve prepuno obilja, da je sve već stvoreno, imate moj video i o tome da je sve već stvoreno. U knjizi Put popločan magijom vam pojašnjam isto to, da je sve već stvoreno. Dakle, ako vam je još uvijek preveliki prag da poverujete u to i da samo tako promenite, dakle, tu misao koja je postala dominantna, to je ono što verujete, jer duboko verujete da nemate dovoljno za sve. I sad je preveliki prag da vi duboko poverujete da ima dovoljno za sve. I onda treba raditi malo neke stvari korak po korak. Dok se ne dođe do neke misli koja vama prija, pa će ta misla koja vam prija kasnije proizvesti i osjećaj koji vam prija. To je ono kad sam ja to izgovorila. Kad biste vi osjetili tu ono što ja u sebi osjećam, to bi vam odmah bio znak. Ali ne mogu to svi osjetiti i sasvim je to u redu. Šta sam ja onda njoj rekla?
evo možete primeniti i kod sebe. Ok, sada je to otprilike neko, tvoja neka dominantna misao je da nemaš dovoljno za sve. Ili da nema dovoljno za sve, da nema, ko zna čega sve nema. Jer ti osjećaš da ti nedostaju ti neki prihodi. Ok, ja sam onda rekla šta možeš da radiš dok ne dođeš do te ključne afirmacije koja je zaista zamena za tu. Pogledaj šta sve imaš u životu. Pogledaj šta sve imaš oko sebe. Onda sam ja baš i na predavanju pojasnila kada sam u jednom stanu, kada smo se prvi put preselili pre 3 nešto godine, deki i ja, te ja ono iz kuće sam došla tu, ono, neka kuhinjica, baš sam njima tamo pojašnjavala, ono nije kuhinja. Zato sam rekla kuhinjica. Ono je nešto onako sklopljeno, čisto da kao nešto možeš da uradiš. Bože dragi, ali razumete šta hoću da vam kažem. Ja bih i tada u tom trenutku, to je bilo nekoliko mjeseci u mom životu, dakle, ja bih pogledala šta sve imam i kako mi to služi. Ili, ok, Marija, ovo je sada trenutna životna situacija. Dakle, vi morate na trenutne životne situacije da vidite, da imate viziju o vašoj sljedećoj situaciji, a ne da vas sta u propasti koja je trenutno. Zato su važne one slike koje vi gradite u svom umu, dakle viziju koju gradite da biste se pomerili sa onoga što trenutno jeste. Jer ako nemate te slike u svom umu, kako mislite da dođete na neki novi nivo svog života? Nema šanse. I onda ja sam to i njoj rekla, pogledaj šta sve imaš. Pogledaj čega je sve, ajde rećemo po znacima navoda, dovoljno u tvom životu. Pogledaj, imam ovo. Šta sve ti imaš? I sad bi ja pričala toliko toga. Ja znam da vi imate toliko toga. Još kada razmislite dublje, da vi imate toliko toga, da neko možda nema ni jednu sitnicu od toga. Dobro biste razmislili, dobro biste još već danas usmjeravali svoju pažnju na sve ono što vam je trenutno tu u životu. Jer će dajte tome snagu, dajte tome energiju, zahvalni ste za to i to se još više povećava. Jer ako ste zaista zahvalni na onome što imate trenutno, to će se zaista i povećavati. Ali ako niste zahvalni na tome što imate trenutno, ili možda označujete ma šta je to ima malo, ili tako nešto, to je opet virus uma. To znači da treba duboko da poradite na spoznaji, da vi već to imate. I da za to treba već da budete zahvalni i da treba to da praktikujete svakodnevno u životu. Jer ako zaboravite na one stvari koje imate, koje su vam došle u životu, pogledajte što se imate oko sebe. Nemojte gledati samo materijalne stvari. Mislim, tu materiju. Objašnjavala sam na predavanju šta je zapravo materija, to je tek bilo interesantno. Ali ono kada fizički osoba samo misli, ok, to je materijalno, šta god da je to, da li je to neki vaš sto pored vas, da li je to auto koji vozite ili šta god. Dakle, vi već to imate tu. Vi već to imate tu. Šta god da je od toga, svako je individua za sebe. Primetite to. Tako ćete postepeno moći da poverujete sve više i više da ima dovoljno za sve. Ono što još želim tu da vam kažem jeste da ako zaista krenete da menjate svoje misli, i onda dođete do jasnih svojih namjera. Dakle, ok, menjam svoje misli o prihodima, recimo. Ok, radim ovo da pogledam šta sve imam u životu. Šta sam sve dobio tokom života? Šta mi je sve stiglo tokom života? Šta sam sve pružio ljudima tokom života? Šta su oni meni sve pružili? Zamislite kako vi tada, koju energiju vi tada odašiljete. Vi govorite da svega ima, da svega ima. I zamislite šta onda time stvarate. I onda te sjajne misli će vama donositi neke nove sjajne, neke nove jasne namere. Tipa nameravam da li će to biti, to sam ja baš pričala i na predavanju, da li će to biti da ćete pored svog posla raditi još nešto. Ili ćete kući kad imate ono 2-3 sata vremena nešto istraživati ili volite da se bavite nečim. Hajde malo to da istražujete pa ćete to jednog dana unovčiti. Dakle, vi morate imati jasnu nameru. Recimo, moja namera je davno bila, dakle, davno, ima 3 nešto godine, četiri da je napišem. A onda da knjiga je izašla prva pre 2 godine. Dakle, zamislite koji je, dakle, one 2 godine do ovih 4, dakle, koji je to prag?
da vi samo razmišljate o tome, pa ja imam jasnu nameru onda, aha, da svoje misli pretočim u delo. Dakle, pretočite misa u delo. Pričala sam jako puno o tome na kanalu, ako niste, jako se vratite na stara videa, tu vam je sve zaista pojašnjeno. I onda su moje, naravno, te pozitivne misli o tome šta ja želim da uradim, u čemu ja želim da napredujem, šta želim da ostvarim, mene dovele do jasne namere o tome, moja namera je da napišem knjigu. I onda glavno pitanje glasi, koje sam pojašnjavala vama ranije, šta ću ja uraditi povodom toga što nameravam? Šta ja radim povodom toga što nameravam? I onda sam sela i krenula da pišem svoju knjigu, to je delovanje. A onda nakon toga još 1000 stvari. Nego dam ovako jedan primjer da shvatite da su to tri ključne stvari u vašem životu. Dakle, misli, zatim jasne konkretne namere, koje onda se automatski zatim pretvaraju u vaša dela, vi naravno ih pretočite u dela ili ti u delovanje, i onda ta akcija, to delovanje bude produktivno, bude pravo, usmerava vas na različite moguće načine, dolazite do različitih ljudi, kontaktirate ljude, tražite, istražujete, bilo šta da je, možda nećete vi pisati knjigu, možda ćete se baviti određenim poslom, završavati neki dodatni kurs, povjerovati u obilje svega, dakle sve zavisi šta je ono što je vaše, i onda naravno misli te prvobitne su vama i ovdje omogućile da vaša akcija bude onako nešto što će vam doneti u život ono što zaista vi i želite. I to je to što zaokruži čitav taj proces. Ako to zaista do sada niste razumeli, dakle najvjerojatnije niste slušali o tome u mojim videima, ali evo je možda, ovo je možda prvi video gdje ste nešto o tome čuli. Tako da ne imam za sve dovoljno, je jedan virus uma koji vam ne pomaže, koji vas sputava u ne samo u financijskom nekom pogledu, nego i svim ostalim pogledima života. On vam toliko oduzima od života da vi ne biste verovali koliko vam oduzima, ali kada malo svesnije pogledate u svoju realnost, da, baš upravo toliko vam oduzima. Da biste to prekinuli, taj smer, vi treba da se ubacite na novi smer. Da krećete polako, da poverujete u to da postoji obilje svega, da je sve već stvoreno, da je sve već prisutno. I da ako uskladite svoje misli, iz uskladjenih misli proizaći će jasne vaše namere. Dakle, nameravam to, to i to. Nameravam, možda verujete da nema dovoljno zdravlja. Namera može biti, nameravam da šetam 3 puta nedeljno. I onda delovanje je, dakle, sutra u toliko i toliko sati krećem sa svojom šetnjom, naravno. Dakle, uvijek je taj proces i uvijek je taj proces i to mijenja vaš život. To mijenja vaš život. Afirmacije su sjajne, afirmacije su također ključne, jer vi afirmišete konstantno. Čitav vaš život je, dakle, afirmisanje. Samo ga jedni ljudi afirmišu u pozitivnom smjeru, jedni u totalno negativnom, destruktivnom smjeru i onda im se očita im se ovdje ono što oni jesu. Tako da, sjajno koristite, dakle, možete jako koristiti afirmacije. Ja to često nazovem izgovorom. Dakle, nemam za sve dovoljno izgovor. Nečiji izgovor koji ste vi pokupili je okej. Ali, izbor je imam za sve dovoljno. Dakle, moj je izbor da ja sada verujem da ima za sve dovoljno. Šta mi u tome pomaže? Gledat ću šta sve imam, šta sam sve pružio ljudima oko sebe, šta su oni meni pružili. Zatim dalje, usmeravat ću se na ono što želim da postignem, da ostvarim, jer ovaj kanal vam služi da stvorite čude sa num. To znači da ostvarujete svoje snove. Jer zaista ako ne radite ništa, šta mislite da uradite u vašem životu? Tako da, jako vas pozdravljam, vidimo se u nekom narednom videu i nadam se da ćete ovo primijeniti.